Zove se Queen. Sada otpevajte nam pesmu. We will rock you. We will rock you. Bunny and her long with a big nice ring and a string gonna hear them last song craze out by the race. Big disgrace. Drinking your battle all over the place. Singing We will rock you. We will rock you. Sviđa mi se pesma. Gotovo. Danas je bila poplava i danas se desilo da je da su ljudi došli pored reke i da su uzeli vatru, da su uzeli i da zapale, ali nije moglo da zapali pa je reka to osušila i onda tako je nastavila reka i onda su posle otišli. I onda je posle došlo kao neka kuglica, ali to je bio meteor i onda je došlo i ovako je udarilo u zemlju i onda umrli su 50 ljudi. Današnje vreme će biti sunčano, sutra će biti kišno, preko sutra će biti hladno sa padavima kiše i nakon sutra će biti oblačno, ali vedro. Sledeće nedelje će biti prvo vedro, pa onda malo kišno i tako. I onda u ponedeljak će biti sunčano, pa će onda posle malo kapice kiše da pada i grad. Dobrodošli, dragi gledalci. Mi smo sada u terenu Kreativno pero i pokazujemo vam Barcelonu protiv Crvene zvezde. Evo ga, Messi šutira, dolazi Rutović i da go! Iz prve! Ne mogu da verujem. 1:0. Sada Barcelona šutira, Messi dodaje i go! 1:1. Dobar dan, danas ću malo da vam pričam vesti o sportu. Danas je Novak Đoković pobedio 5-2 Nadala. U košarci je u fudbalu je pobedila Barcelona protiv Crvene zvezde. I to je to. Dobar dan, ja ću vam danas ispričati vic. Išao Perica ulicom i prskao sprej za krokodil. I jedan policajac ga video i kaže: šta to prskaš? Sprej za krokodile. A što ovde nema krokodila? Zato što ako se jedan pojavi. Gotovo. Ja dajem 100, bio je mnogo dobar i stvarno da vam kažem, ja sam ovo nisam verovao i ja mislim da on može u finale da pođe. Ja mislim, ostao sam bez reči, toliko je bilo dobro
za ovaj vic ja nisam znao i ja mislim da on ide u finale. Ja mislim ovo je bilo super. Dajem mu 100 plus. I što sam ostala bez riječi. To sa krokodilima, sa policajcem. To je bilo super sve. I ja mislim da će biti on prvo mesto. I ja se isto tako slažem. Mnogo mi se sviđaš. Taj vic nisam znao. Ja sam imao jednu knjižicu koji piše sve te viceve koje znam. Upisat ću i taj. Ti mi se mnogo sviđaš. Da ćeš ići u finale, 100%. Sjajno, oduševljena sam. Dobar dan, ja ću danas da vam ispričam neke viceve. Došla Perica u školu. Učiteljica ga je pitala da li znaš prvo slovo azbuke? On je rekao ne znam. Učiteljica ga je poslala u čošak, Perici se pripiški, našao je tamo neku rupicu u zidu i piškio nju, nabao se na iglu u zidu, rekao je učiteljica je rekla, Perice, bravo, rekao si prvo slovo azbuke. Pa, ja mislim da je ovo bilo super. Onako baš dobro izvedeno i ja ne znam šta da kažem više. Hvala. I ovo je bilo nekako fantastično. Ja ti kažem da je meni sve najbolje i da ovo nisam nikad mogao i dajem ti 5. Hvala. Meni se mnogo sviđa, ali... Pa, rekao sam, ali će proći. Može, prolazi. Hvala. Bila sam mlada i luda, sklapala reči i 300 čuda. Sad sam zvezda, svi me gledaju, svoj život živim kao u snu. Imam osjećaj taj, sve će biti dobro, znaj. To sam ja, radim zašto volim, dajem sve što imam, ničeg se ne bojim. Sad sam ja, plamen koji gori, s mrakom se borim. Još jednom, još jednom, još jednom, još jednom, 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 jednom. Ja mislim da je bilo ovo dobro, fantastično i ja mislim ja i dajem 10. Ja sam i ove stvari super provela i kao što je ovaj pre nje pevao i onda, a ja je dajem 100 i ja mislim da će ona proći. Hvala. Da, stvarno je bila ona mnogo dobra. Ja joj dajem 100 i ova ja nisam mogla da zamislim da ona toliko dobro peva. Nisam ni ja znao. Uopšte nisam znao. I po broj 1, mnogo mi se sviđa zato što je toliko slatka i po broj 2, Rutović je u pravu. Proći će. To je sve. Dobrodošli i ja ću da vam kažem danas ili da vam pokažem kako se pravilno dodaje lopta. I to je bilo to za danas. Ja mislim da je ovo super, ti pokreti i to. Proći će ovo i ovo će biti, ja mislim, finale.
Da, ovo je zaista bilo, ja nemam reči i upravo je Sofija, ovo 100% prolazi. Hvala. Stvarno, nisam znao da ostali nisu izabrali baš dvojicu. Ali nisam znao. Ova dvojica su zaista u pravu. Idu pravo u finale.